BN Konexia. Radim danom od 11 do 12. Aktuelne teme samo na BN Radiju. Najaktuelnija tema ovih dana jeste 1. maj i dalje neverica, bar mene lično, koji vam godinama vas pitam da li 1. maja treba da idemo da roštiljamo ili da protestujemo. Odgovor je sam po sebi jasan. Do duše, evo ovaj put 1. maj je pao u nedelju. Naš čovjek, pogotovo ako ima mladu porodicu, on onda ne treba ga graditi zbog toga što je juče otišao pored Drine negdje ili bilo gde da malo bude u prirodi. Možda ih pre treba graditi što to ne radi svake nedelje, pogotovo ako imaju malu decu. No, da se vratim sad, ne bih da govorimo danas o proslavi 1. maja, samo čini mi se da je red da vam kažem i ove godine istu stvar. Dakle, juče je bio dan radnika. Možda je direktnije ili najdirektnije, ako pričamo o radnicima, da pričamo o kapitalizmu, koji je, čini mi se, bar kako ga ja vidim, u kolapsu, jer nije uvažio socijalnu notu ovoga društva. Između ostalog, socijalna nota ovoga društva trebala je da bude da radnici moraju da budu vlasnici sredstava za proizvodnju. Nek ostane liberalni, ne znam nija kakav kapital, nek ostane ova predstavnička ili ne znam nija kakva demokratija, nek je pogrešno 100 puta, ali ono što je tačno jeste da onaj ko proizvodi treba i da bude vlasnik toga na čemu nešto proizvodi. To je neverovatno da su na severu Evrope države koje su poznate po kapitalizmu uradile tu stvar. To je neverovatno. Pošto vas neću ovo pitati, zašto radnici nisu vlasnici sredstava za proizvodnju, jer bi ispalo da ja sad propagiram tu neku marksističku ideju. Međutim, Marks je tu video grešku u kapitalističkom sistemu. Ništa drugo, čini mi se. On je video grešku koja će kada se razviti u maligni tumor. Jer svaki radnik je sve više svestan, sve je više obrazovan, pod broj 1, jer takvo je moderno vreme. I naš radnik je sve više svestan da napravi razliku između onoga koliko njegov poslodavac zaradi na njegovom radu, a koliko njemu da kao platu. Znači, današnji radnik nije baš glup kao što je bio pre 100 godina, kad se i tada protestovalo za 1. maj. Tako da, ponavljam, znači ovim stvarima koje sam vam sad rekao, to je ono što je najkardinalnija stvar ako govorimo uopšte o radničkoj klasi i o ovom sistemu. Čitav svet ima jedan te isti problem. Te neke nepravedne raspodele i dobrovoljnog ropstva, kao što je danas radnička klasa prinuđena na dobrovoljno ropstvo. Jer kažem, ponavljam, radnik nije više glup. On zna koliko gazda zaradi na njegovom radnom mjestu, koliko njemu da platu. To je velika razlika. I to naravno da nije u redu. Međutim, mi kao civilizacija negde smo zapeli, eto, zapeli smo pa smo zapeli. Također da smo zapeli, vidjeli smo i juče za 1. maj. Doduše moram da kažem da sam oduševljen. Ne znam, mislim da je ovo prvi put da je ovako malo ozbiljnije se izašao na ulice za 1. maj. Ipak se to juče desilo. Sindikati su 15 granski sindikata Republike Srpske je obilježio dan 1. maj u Banja Luci. I oni su tamo išli sa onim transparentima i to sa nekim čak i reklamama nekih fabrika. Priče da će u maju doći do povećanja najniže plate,
To govore sindikalne vođe. Pa onda oni kažu dajte veće plate radnicima i samo to izgleda imaju da kažu. A ima tu mnogo stvari koje su interesantne. Pa ima, ako ne povećate plate, neće niko da radi za vas. Ko vas to ubeđuje u to? Jeste vi sigurni u sindikatima u ovo? Ako ne povećaju plate, kao to i sindikalni čelnici kažu, gazde neće imati koga da zaposle. Ne bih se kladio u to i niti smatram ni blizu da je ovo rečenica koja juče treba da se izgovori. Obratite pažnju, vi ovo sad morate da čujete. Mi smo u jako teškom položaju. Radnici u Bosni i Hercegovini nemaju skoro nikakva prava. Mizerne naknade, šta je sa zdravstvenim penzijskim osiguranjem, vrlo je upitno. Jako loši uslovi za rad, adekvatna zaštita, o tome ni da ne govorim. I veliki broj radnika nije sindikalno organizovan, naročito u Federaciji Bosne i Hercegovine. A zašto? Evo, javit ćete se pa ćete mi reći. Odnosno nama, svima, nek svi znaju. Ali odgovor znamo, retoričko je pitanje. Nemate poverenje. Onda morate znati da u Kini ne postoje sindikati u državnim preduzećima. Šta će sindikat u državnom preduzeću? Država se tu brine o svom radniku. Država i služi samo za to da se brine o svom građaninu. I ni za što drugo i ne treba da služi. Ne znam što se petljaju u sve živo. Ali eto, u Kini to nema, odmah da znate. Ali oni imaju tamo radničke savete koji su tako opasni i ozbiljni. To nema dalje priče. Ti ako si ukrao iz fabrike, ti dobijaš, recimo, ako si bilo šta ukrao iz neke velike fabrike. Oni ti pišu tamo na sudu u Kini da si ukrao od svakog radnika pojedinačno. I svaki radnik pojedinačno, od njega ćeš dobiti po jednu kaznu. Neki to jedan mjesec u zatvoru. Znači 17.000 radnika, pa vi vidite koliko će mjeseci u zatvoru zbog jedne one šipke, bakarne ili žice, kotura da nastrada čovjek. Znači, mi imamo više partijsku demokratiju, a šta je onda sindikat nego udruženje radnika? Mi radnici osnujemo sindikat da ojačamo naš položaj prema poslodavcu i državi. O, da ojačamo naš položaj. Šta to znači? To znači da smo mi u sindikatu prst u oko za našeg poslodavca i za našu državu. Jasno je da sindikati ne odgovaraju ni poslodavcima, niti državi. Ali ipak postoje. Jasno je da u Federaciji Bosne i Hercegovine pogotovo nemate u sindikate poverenje zato što su sindikalni čelnici povezani sa politikom. I neretko imaju članske karte nekih političkih stranaka i uopšte ne sakrivaju to. Jasno je da u državnim organima imamo neke službe i ministarstva koji treba da se brinu za radnike. I da oni ne mogu da stignu. Oni kažu mi ne možemo da stignemo da vidimo kakvi su uslovi na terenu. Nemamo 100 ruku. Aha. Pa možda ja se često šalim, nemam ti ja dve ruke. Znaš, kad je neko, ja mrzim me nešto da radim, kao Siniša, ajde dohvati neku malo drva da dodamo u vatru ispod kotlića, ja onda kažem, što ja samo da radim, nemam ti ja dve ruke. Da li radnici mogu zastupati svoje interese i da se efektno bore za svoja prava, pošto ne verujem da će baš poslodavac da se svaki put smiluje na vas kad kažete da su neka prava ugrožena. Čak naprotiv, smatram da možete dobiti vrlo lako i otkaz ako podignete glas protiv nekih poslodavaca. Državi da se obratite, opet ista priča. Nađeš se u njihovom kolu, vrzinom, gde su oni u stvari i povezani. Zašto postoje uopšte sindikati koji zastupaju radnike koji su u državnom sektoru kod nas? Razumete o čemu se radi? Šta je smisao sindikata uopšte? Jasno je šta bi trebalo da bude smisao i koja je uloga sindikata u našem društvu. To je potpuno jasno. Znači da radnici zaštite svoja prava. To je jasno, jel da? Zašto onda zaštititi radnička prava u državnim firmama? Jel moguće da je država još gori poslodavac od nekog privatnika? Evo, koliko sam ja video juče, ti sindikati koji su protestovali, to su većinom sindikati koji su povezani sa nekim državničkim strukturama, odnosno radnim mestima. Ponavljam, znači ne možeš da odeš kod poslodavca, tražiš određena prava, otpustite, zamenite s nekim ljudima koji prihvataju da ćute. I sad ideja je da mi svi kao radnici u kolektivu nastupimo zajednički. I onda će poslodavac biti prisiljen da saslušali u dovolji zahtevima, a takođe i država.
Znači, šta sindikati uloga bi trebala da bude, da pregovaraju sa, to se danas kaže, sa socijalnim partnerima, da zaključuju dva kolektivne ugovore i tri, da jedino oni da mogu da pozovu na štrajk. Eto, to vam je tema, sindikati. U Bosni i Hercegovini imamo problem nedostatka poverenja u nosioce funkcija zbog brojnih slučajeva korupcije i kriminala kojim smo svedočili poslednjih decenija. A ponavljam, imati jak sindikat nije interes države, nije interes ni većeg broja poslodavaca. Znate, oni onda misle da će imati jačeg, ozbiljnijeg partnera i da, koji će moći da se suprotstavi i da ozbiljno deluje. I onda oni nastoje svim silama da obezvrede sindikalni rad. I sindikat da se potpuno uguši i obezvredi. Znači, imamo potpuno dve struje ovde. S jedne strane, očigledno je da sindikat nema neku moć. A sa druge strane, možda ima moć kad poslodavci i država toliko napadaju sindikate. E sad, koje sindikate ne napadaju? Jeste malo razmišljali o ovome? 055-228-412. Odblokirat ćemo ovaj naš telefon pa da vidimo da li možemo napraviti neku društvenu debatu o sindikatima. Halo, dobar dan. Dobro večer, ja sam Trebinje ovde. E, zdravo, odakle se vi javljate? Iz aviona, evo sad poleću. Iz mraka. Idete u svetlost. Da vam kažem, ja sam nekad živio u zabludi, sindikati, ljudska prava i tako. Vjerujte da je to, izvinite, neću reći. I reću vam, znači, 1. maj i ostali dan zadovoljstva za čovjeka. Pa moje savjet, znači, ponavljam, sindikati i sve, to su sve interesne grupe, znači, ljudi koji izgledaju samo znači svoje interese, a ljudima bi preporučio, znači ja imam svoj rezum, neko oni imaju svoje. Ljudi, uživajte, pojete, popijete i tako dalje, ovaj život je samo jedan. Eto, toliko, hvala. Dobro, hvala. Hvala. Dobar dan. Halo, dobar dan. Alo, samo da utišam radio. Jokića iz Dervente, ponovno slučajno sam dobro. Može, može, čujemo vas, vi ste u programu, evo sačekat ćemo, pa krenite kad želite. Mogu ja odmah krenuti, utišan je radio. Krenite odmah, slobodno. Samo kako ste ponovo, da se ne lažemo. Ajde. Pitam vas ponovo kako ste, što smo se čuli u glasanju hita dan. A, da, ja sam dosta opterećen zbog jučerašnjih prvomajskih radosti, ali preživeću. Izvolite, dakle... Ja sam još gore, jer sam žena Čardaka, čuo se za Dventi Čardak. No. Dobro. Ali je dobro. Jeste skontali? Idemo dalje. Koja je tema danas? Idemo dalje. A što se tiče sindikata i 1. maja, to je za mene bila uvijek glupost neke vrste 70%. A iz kog razloga? Pa tu treba praznik rada, ajmo u prirod, pa očistiti prirod, ja sam za to. A, da bude praznik rada, da volonterski nešto radimo. A maj neradni dan, a praznik rada trebaju omladinci malo u prirod, pa da očiste prirod, s tim se zabavi. Da. Dobro, hvala vam na pozivu. Dakle, danas nije tema proslava 1. maja, mada moram da vam kažem i danas je praznični dan, tako da požurite u prodavnicu do 12. Znači, prodavnice posle 12 danas ne rade, koliko sam ja obavešten. Danas je sindikat tema. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja vas čujem da ste na vezi, da li vi mene čujete? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Petroviću, Markoviće. Markoviće, izvolite. Ja. Sindikat. Evo, ako sad ću vam reći, sindikat postoji na papiru. A da li biste... Sindikat su moćnici, kapitalisti... Pa nisu, čekajte, rekli. Sindikat su udruženi radnici koji se bore za svoje pravo. Ne, u ovom slučaju, u današnje vrijeme, u 21. vijeku su sindikat ovi, moćnici, kapitalisti, privatni kapitalisti. Čekajte, vi kažete da sindikalni predstavnik može da radi u funkciji političke stranke čiji je član ili da vrši korupciju ili krađu u tom preduzeću. Šta vi govorite? Pa dirigujemo kapitalista. Kapitalista je preduzetnik. A preduzetniku diriguje predsjednik države.
a države nema, eto. Znači vi nemate, jednostavno i prosto. Znači vi nemate poverenje u sindikate, zato što je moguće da su sindikalni plaćenici, da su sindikalni predstavnici podmeći. Evo, Ranka Mišić, jednostavno, koliko je, 20 godina, ništa nije postigla, samo plaćena od predsjednika, od ministara, od svakoga, od države, od republike. Dobro, dobro, hvala vam, hvala vam na pozivu, hvala. Ja pretpostavljam da će biti tri putića od ovog izvora. Znači, jedan putić je svakako da ćete kritikovati sindikat zato što je sindikalni neki predstavnik nesposoban i neaktivan. Ili možda je aktivan, a nije sposoban. Drugo, da neki sindikalni predstavnik možda radi funkciju neke političke partije čiji je član. Pa što je čelnik sindikata, možda bude član neke partije. To je drugo. I treće, da je sindikalni predstavnik podmićen u dosluhu sa poslodavcem i da kao takav će štititi prvenstveno poslodavčeve interese, možda za neku protivuslugu. 0552284112. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan, gospodin Petrović. Miroslav je. Miroslav, zdravo, izvolite, Miro. Dakle, što bih ja rekao, ovdje u branši u kojoj ja radim, dakle, ugostiteljstvo, to mislim da ne postoji, tu šanse nema za neku borbu izdeva ako imaš osiguranje. A to bi baš trebalo kod vas da bude ozbiljan granski sindikat za ugostiteljstvo, jer čini mi se da ugostitelji, kako da vam kažem, mnogo ste rascepkani. Bilo bi baš dobro, to bi bilo super kad bi funkcionisalo. Ne, kako ne, je zamišljeno? Petroviću, tu koliko ja znam, moguće da ima, ali je to vrlo teško doći preko njih. U tom, imate recimo velike igrače tipa Mercedesa, Porschea, baš sam stanovao u susjedstvu sa čovjekom koji je u sindikatu, jedan Hrvat. I to funkcioniše na tom planu. Dakle, tu se zna, vidjeli ste Lufthansa, ne znam, Deutsche Bahn, ovi oni, kad oni stanu, ne, nije u pitanju da li je gospodin Petrović, Bojić ili Marković, nego jednostavno ljudi iz sindikata rade za njih to i oni rade svoj posao i dalje normalno, nisu ugroženi u smislu da će im neko dati otkaz. Ne, htio sam se osvrnuti, vidjeli ste juče u Berlinu ili gdje je bilo kad Šolca izviždaše i u drugim gradovima ljudi protestuju, dok od nas niko ništa, kao što reče čovjek, ova Ranka Mišić je stvarno, ja znam, tamo bila mi u Banja Luci, tu 100 metara od mene, komšinica, to ta žena ništa, ona je postavljena od vlasti i rade tako. Oni su jednostavno nešto tako reda radi. Pa i ona je protestovala, mi smo to prenosili preko te BN televizije i ona je nešto kao... Pa ona je protestovala, godinama protestuju, imaju 100 sindikata u Banja Luci, dobro su se uhljebili, njima ništa ne fale, a radnici propade. Evo recimo primjera radi. Zašto ne može ovo što je ubijenili pokrenuto, ne znam, gospodin Petrović, svaka mu čast, da trgovine ne rade, pekare, trgovine, mesnice i sve nedeljom. Zašto ti ljudi ne mogu da odahnu? Zašto oni moraju da budu robovi? Ako je to ovde na zapadu, zašto ne bi moglo to da bude i dole? Naprosto oni koriste ljude i iskorištavaju i na kraju ih ne plaćaju. Što je najgore. Ljudi bi radili i rekli bi, ok, imam 150% u dnevnici ili već kako i ok. Šta je ova gospoda administrativna koja je danas do 12, jel? Odnosno ne rade, jel tako, administracija u BiH? Da, ali to je uradio gradonačelnik jednog grada, a ne sindikalni predstavnik. Znam, ja kažem samo da je to za pozdraviti i oni su trebali ali da se gradonačelnik, tako nešto. Ali čekajte, zar nije gradonačelnik? Danas je praznik, jel i tamo drugi dan, ovde nema, ovde ljudi rade. Miroslave, ko smo mi to? Šta mi to hoćemo? Šta mi izigravamo tu neke Miroslave, pametne? Miroslave, ispalo je da gradonačelnik uzeo funkciju sindikata. Ok, ja ne znam sad da se to miješanje u ingerenciji jedne i druge strane, ali inicijativa, dobro, možete vi predložiti neku inicijativu. Pa ne, pitanje u emisiji jeste, zašto služi sindikat? Pitanje u emisiji glavno je, za čega tu uopšte, ima li smisla sindikat u 21. veku kad sve ovo znamo o sindikatima? Pa u našoj priči nema, ali ovde ima, kao što sam na početku rekao, ovde zaista ima, jer ljudi, to funkcioniše, Deutsche Bahn, Lufthansa ne leti, nema ništa, u Porscheu ne mogu da rade, staje trake ili Mercedesu, ili Bosch, nebitno, ali tamo kod nas jednostavno ovdje ne dozvoljaju, ne daju ljudima da dišu, kakav je to način, nepoštivanje, kakav, 1. maj roštiljaju umjesto da ima 100.000 ljudi na ulicama u svim gradovima Bosne i Hercegovine. Dakle, to bi bilo jedna, ali nije samo do sindikata, već i do nas mnogo toga. Ništa, da vam ne uzimam vrijeme. Dobro, hvala Miroslav, hvala, meni svašta nešto interesuje, pa pitam. Da, Mercedes ima ozbiljan sindikat, ali Mercedes je kompanija između privatnog i državnog kapitala. Ponavljam, u Kini državni kapital nema.
sindikalna udruživanja, jer oni smatraju da prosto ako radiš u državnoj firmi, šta će ti sindikat? Mislim, sam sebe tu nešto da kao, jel, štitiš sam sebe od sebe, od samog sebe. Zar to u stvari nije i kod nas? Koga štiti sindikat granski nekog, neke delatnosti koja je u državnoj nadležnosti? Od koga štite? Država plaća čoveka, nekog radnika. I sad ima neki sindikat koji štiti prava tog čoveka koga država plaća. Čekajte, ja se stvarno izvinjavam. Od čega štiti? Šta? Razumete šta hoću da kažem? Ovo za Kineze mi je, ubacilo mi je jedan klip u mozak koji mi je potpuno drugačiju sliku sad napravio sindikatima u 21. veku. Ovo je drugačije uređenje, drugačiji sistem života i uređenje država nego pre 50. godina, kada su sindikati možda i nešto značili. Dakle, i to Kina i Mercedes. Mercedes koji ima tako jak sindikat, koji ovaj, i oni tamo sumnjaju da su čelnici sindikata povezani sa nekim partijama, ali nema veze što su povezani. U Nemačkoj to nije problem. Prosto će i partija dobiti plus ako se u okviru nekog sindikata izbori za neka radnička prava. Znači, ako je neko čelnik sindikata iz te i te partije i izboksuje bolja prava ili uslove za radnike, taj plus se piše i partiji kome on pripada. Znači, ne mora da znači da će politička partija ovde da napravi nešto negativno. Mislim, vrlo je ovo interesantno. Danas govorimo o sindikatima. Koja je uloga sindikata u 21. veku i smisao? 055-228-412. Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li me čujete u slušalicu? Ili me čujete u slušalicu? Halo? Dobro. Da, neko. Možda se neko prvi put javio, meni žao. Pošto volimo sve da vas čujemo. 055-228-412. Dobar dan. Dobar dan, Siniša, Obdovac, Žika. Žika, stalni debater. Izvolite, Žiko. Ovako da ti kažem. Kod nas danas to nije više kao što je bilo u onoj državi što je bilo, tamo je radilo se pravo. Danas je izgubiti srednji stalež, poenta je toga glavna, nestalo je našega radnika, mali je dio oso od radnika, mladost je otišla, u tom je najviše poenta. A predstavnici sindikata to su tutori državni, oni eto, gdje si odza na potok, oni pričaju, ali nikakvi nema promjena. Znači, nosioc je bio radnik i sindikat je pripadao radniku po toj profilaksi kako bi trebalo da bude. Znači, A kako ali smo je došli... Bog uvijek na jačoj strani. Kako smo došli do toga da nismo mogli da sprečimo u sindikatima političko delovanje? Pa džaba je, Siniša, rekao sam, radnika, ovo je sad sve pripalo državnom aparatu, oni su, znači, nije više po opštinama, nije više kako bi trebalo da bude, državni aparat je sve uzeo sebi u ruke i on je moćnik svega ovoga. Da, dobro, to se zove centralizacija. Hvala vam, Žiko. Znači... Ovo je tema u kojoj ne bi smelo da bude ni P od politike. Sindikati. Ni P od politike. Možda su prava radnika i dalje ugrožena zato što nismo uspeli da očuvamo sindikate i da sprečimo bilo kakvo političko delovanje. Jer se samo svodi na našu volju, volju nas radnika i na naše jedinstvo. Hoćemo mi da se izborimo za bolje sutra? Može. Kako? Ajde se udružimo. U šta? Ne znam, jel vama možda nije jasno da je sindikat radnički pokret? Sindikat ne bi smeo da bude politički činilac, ne bi smeo da bude, ne znam, bilo šta za propagandu. Jednostavno, sindikat mora biti samo radnički pokret. I ti sad razmišljaš kako da se to napravi bolje sutra, pa udružimo se u radnički pokret, udružimo se u sindikat. Sve je do nas. Šta ćemo učiniti? Halo, dobar dan. Dobar
dobar dan. Izvolite, u programu ste, Ranko. Sviš ovdje Ranko, istočno Sarajevo. Pozdrav. Hvala. Slušaocima i, i čestitke za 1. maj. Hvala. Ovako, pazite, šta je država? Država je taj jedan globalni okvir, da ne idem dalje. I, i u njoj je, ona je taj organizam gdje su sve te strukture. Šta je, kako će sindikat da vodi nekog još koji bi pionirali svi tova vremena? Pa sad su najjači oni sindikalisti koji imaju 80 godina. Pa dobro. Vjerujte, pa gdje je ta energija, gdje je ta mladost, gdje je taj polet? Ali mladine... Kako će nas Ranka Mišića, ja se naježim, ona je starija od mene, a ja se naježim kad nju vidim. Kad vidim onoga što predstavlja kožare i tekstilce koje sam ja struke. Pa ne znam, sve su to oni debeli koji imaju 2 metra oko pasa. Kako mogu ti predstavljati polet? Recite vi meni, svi su oni eutanazirani od vlasti. Od boračkih struktura, od Savčića koji je sad u ilegali, od onog Savića koji sada prodaje borce, od penzionera koji razumiju vlast. Kako može neko ko pregovara za prava da razumije drugu stranu? Što on razumije? Je li on stisnut negdje, pa on vrišti, viče, ja tebe razumijem, pusti me. Kako ćemo mi tako sa prodatim dušama? Ovdje je najviše prodatih duša i nažalost, ima radnika, može biti radnik i u administraciji, nije to problem. No. Nema radnika gdje nema znoja. Kad bude se znoj plaćao, ne samo diploma i to kupljena na Sokolcu i Kiseljaku, onda će nama ići naprijed. Dobro, Ranko, to... hvala, hvala. Neka poruka za kraj bila jaka. E, 055-228-412. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite, Tajbe. Tajbe su, hvala. Šta vi kažete? Sindikalci su onaj plaćenici da unište radnika i da unište firma i država. A što je, evo u sindikatu insistiraju tim, u tim udruženom sindikatu. Kažu, insistiramo na neradnoj nedelji. Jeste, on insistira. A šta on urade? Ništa. On sam bori za sebe čekajte, i za onoga Tajbe. Vlasnika, a uopšte za radnika. Tajbe, Tajbe, jel vi znate, da, jel vi znate da ogroman broj radnika, ali ogroman procenat radnika radi od ponedjeljka do petka i mahom su svi zaposleni u državnim firmama, odnosno kancelarijama i oni gospoda rade od ponedjeljka do petka. Jeste. A ovamo sad kao... Imaju sindikate, oni imaju svoje sindikate. A čekajte, čekajte, a vodi se... Čekajte, a vodi se priča o tome da se ne radi nedeljom, pa oni već ne rade nedelju. Pa on ne radi ni subotu nedelju, on ne radi ni petak. Pa o čemu mi dalje sad da pričamo? E pa zato kaže. Evo recimo u mene sad onaj, recimo onaj petak je do dva, u 12 je džuma, u 12 odu na džumu i više nema i do ponedjeljka. Da. E, ali prijašnji sindikati su imali, borili se za rad. Ti dobro znaš, mi smo negde možda i vršnjaci, možda sam ja nešto malo i stariji, možda i nisam, ali prije su, preko sindikata se mogu uzeti drva, mogu se otići na more, mogu se otići da se liječiš, ne znam ti gdje i šta, a šta sad? Ništa. A, što znači da su sindikati nekad pomagali radnicima, a ne borili se za njihovo pravo. Kad su prije radili, sindikati su prije postoje, ali sad ih nema. Znate, sramota bi bila... Ja opet ponavljam. Ovo su plaćenici koji trebaju da unište radnike i firme. Pa ne možda unište radnike, a šta će onda firme bez radnika? Pa šta će i ne trebaju. Evo, hajmi reći ona jednu firmu da ima. Evo, u nas u juče prekuće su štajkova rudari, 500-600 rudara je valjda navodno došlo toliko... Znam, vidio sam, ne. Jeste. I šta su dobili? Ništa. E, u tome taj problem. Oni ništa dobili nisu. A njihovi predstavnici, njihovi sindikata, oni se kao bore, oni kao slomiše bore. Evo, u Sarajevo imaju, u stvari u federaciji imaju dupli sindikati, oni su priznati, oni nisu. A oba, i oni se bori. Ali ništa nijedni ne radi. Samo radi za ove robovlasnike.
Dobro, hvala. Pa sa poslodavcem, mislite, to danas se tako kaže. Nije robovlasnik, nego poslodavac. Nije ubio vuka, nego odstrelio vuka. 055-228-412, evo i taj bi u stvari sad pokrenuo još jednu granu ove cele priče, a ona je bila da su sindikati nekad u SFRJ pomagali radnicima, pomagali. Jer sramota je gde će sindikat da se bori za radnička prava u jednoj socijalističkoj državi gde sve pripada državi. Sramota je. I onda su pomagali, ja sam to tako razumeo, ne znam kako ste vi razumeli. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite u programu. Opet smo na društvenim temama, pa se pozivam da nešto kažem. Moramo, moramo biti na društvenim temama, jer ovo su priče sve koje, ovo nisu priče o prošlosti. Ovo su sve priče o budućnosti. Ali kad pričate o nečemu drugom, onda ja nemam nešto kazati. Ali treba da napravimo jedan korak u nepoznato i gledamo kroz ove emisije šta sve imamo od energije, snage, pameti. I čini mi se da jedna od stvari, pogotovo u ovakvom sistemu gde imamo radnike i poslodavce, sindikat je i te kako tema. Da, da. Ali, hajdemo se prisjeti one rasprave kad smo govorili o ovim izrazima i frazama, kad sam ja rekao vama da treba mnogo stvari redefinisati, pa smo počeli od onog mikrobiologije i virusa, virus bi trebao ići tamo u, ne znam, recimo, toksikologiju. Da. E sad, i sindikat bi naravno trebalo preformulisati jer je on već zastario i trebalo bi ga formirati na bazi dobre advokatske pomoći. Već mi se sviđa to što pričate, nastavite, molim vas. da svaki član sindikata uplaćuje neki vid osiguranja od zloupotrebe poslodavca. I taj advokat da je pun para, ali kad treba da se založi za radnička prava, da grize ko zmija. Slušajte, uvijek se nađe advokat koji će grizati. Joj, sviđa mi se ovo što ste rekli. Kad nađemo, oni su specifični po svojim specifičnim orijentacijama, neko je za građansko pravo, neko za krivično, i nađe se neko ko je za radničko pravo i taj neko to zastupa. A čekajte, molim vas, moram da vam postavim potpitanje. Jer vrlo je korisno sad šta ćete mi odgovoriti. A pošto ste rekli, vaša ideja je da se plati advokat koji će se boriti za radnička prava. Ne, da se plaća neki vid osiguranja. Dobro, nema veze, evo ja sam to ovako bukvalno shvatio i svidjelo mi se. A gledajte sad ovo kontrapitanje. A ko sad plaća ljude koji rade pri sindikatima? Ili oni dobijaju novce za taj rad? Ja mislim da dobijaju, je li tako? Da. Dobijaju od članarine nešto, oni dobijaju i od države. Ja sam bio jednom... Pa znači to već postoji, ta članarina što ste pomenuli, to već postoji. Ne, ovo ne postoji. Dobro, da, ne postoji, ali sadašnja članarina već postoji. Ali pravobranilac sindikata ide prvo da izmiri poslodavca i radnika. To mu je osnovni cilj. Ali hajdemo sad vratiti na jednu drugu temu koju bi ja također povezao sa ugovorom i sa pravom. Može. Dakle, da radnik dolazi kod poslodavca sa kvalifikacijom i sa samopouzdanjem. Razumijete li me, što je malo utopistična ideja? Čujemo li se? Pa čujemo se, ali ovo samopouzdanjem to... Kako ćemo sad to da kategorizujemo? To je lično od čoveka do čoveka. Pa sa strukom, kaže. Samopouzdanje u poslu. Aha, dobro, da zna. Da dođe stručan on na poslu i da kaže, slušaj, nisam ja baš od te cijene. Dobro. To kažem. I da se onda napravi pojedinačni ugovor jak. Ko će napraviti pojedinačni ugovor? Opet advokat, naravno. Jer ne možemo sad svi sviđa biti dobro, dobri s riječima. Sviđa mi se ta dakle, ideja. Dakle, opet se vraćamo na to. Da. I naravno ono što bismo trebali također izmijeniti i redefinisati jeste i praznik rada, odnosno da se jednom kaže da je taj 1. maj po tim kalendarima iz domena teorije zavjere jedan rođendan, ajde da nećemo sad kazati. Kapitalistički. Ajde, kazat ćemo iluminata i da je to nama potvoreno da onako nahinjaka slavimo njihov rođendan. Kapitalistički. Pa zato naš narod je to osetio pa ide u prirodu paroštilja. Da, bravo. Da, da. I sad ja bi još nešto dodao ako mi ostavite prostor. Izvolite. I to bi pokušao
trebalo bi zapravo ponovo redefinisati stvari, da mi živimo mladi kapitalizam unutar korporatizma. Da. Moj drug iz Njemačke, koji je mene naučio njemački jezik, radi za jednu pridruženu firmu koja je pridružena koncernu VW. Nije reklama. Dobro. E, gledajte sad. On je u prvih 5 godina rada uplaćivo kapital, dio svoje plate kao kapital, i onda sad njima koncern VW isplaćuje dividendu svake godine. Sad kad ste rekli, kad sam na početku vaše rasprave rekao da bi trebalo svaki radnik biti vlasnik sredstava za rad. Tako je. Radnik bi trebao i preuzeti odgovornost za sredstva za rad. Tako je, i da preuzme odgovornost. Ako mi definišemo ovo kao korporatizam, da. Dakle, ovo je potpuna vladavina novca. Jeste, ali vidite, očigledno je. Sad, ne gledajući ove velike umove današnjice šta govore i socijaliste, ali očigledno je da je kapitalizam tu zapeo i da je u stvari bi kapitalizmu odgovaralo da radnici imaju i odgovornost, ali i sva prava i vlasništvo nad sredstvom proizvodnje. Znači, ili me niste čuli ili ste prečuli. Mi odavno već ne živimo kapitalizam. Kapitalizam je odličan sistem bio. Da. Ovo je odavno prevazišlo. Onog trenutka kad su formirali konglomerate, kad je konkurencija dovedena na razinu minimuma, da. Tada je kapitalizam umro. Ali korporacija ne može bez radničke klase, ljudi, o čemu mi pričamo ovde? Može skinuti odgovornost sa sebe sa pridruženim firmicama malim, koje su pod preuzimači. E, kako korporacije mogu bez radničke klase? Sada ste zaokružili. Ja vam uporno kažem, hajdemo jednom sjest, nije bitno ko, gdje, kako. I mene još niste ni potražili, niste tražili ni ime, ni prezme, niste me potražili ni na društvenim mrežama, nisam ni ja vas za duše, ali vam kažem, hajdemo jednom počet redefinisa stvari. Jer gubimo previše energije na objašnjenju stvari koje su pogrešno definisane. Ali vi ne možete da zamislite. Ali vi ne možete sad trenutno da zamislite koliko ste korisnu stvar uradili što ste rekli ljudima ove stvari. Jer naši ljudi ovde, naši građani ne znaju sve ovo što vi i ja pričamo. Nek to, dragi Bog, meni upiše kao dobro djelo. Dobro. Hvala vam. Hvala, prijatno. 055-228-412. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite, u programu ste. Poštovanje, gospodine Vojtovi, vama i slušalci. Poštovanje, borci moji dragi. A šta ćemo s nama koji smo jurišali sa kamerama? Dok ste vi jurišali sa apovkama, mi koji smo jurišali s kamerama, nama niko ništa nije upisao. Pa to je jedna gorka istina. Znate, i to je nama hvala, nama novinarima, reporter. Neka, nema veze. A posle se kao žaliti, joj, mi smo medijski izgubili. Aha. Dobro. Šalim se ja malo. Volim da se šalim. Mi smo bili na sličnim mestima tih godina, ali dobro. Slušajte sad ovako. Govorimo o sindikatima. Ja ne znam, da li borci imaju svoj sindikat? Nemaju. Nažalost, borci nemaju ni sindikat, niti imaju istinsku pravu boračku organizaciju koja je stala sve ove godine iza boraca, koja je omalovažila, ponizila. A vi biste morali bi imati sindikat da vas prosto odbrani od tolike politizacije boračke organizacije, čelnika, odluka, sve toliko ispolitizovano da vam ja predlažem da imate jedan nezavisni sindikat koji će vas od politike braniti. A izvinite, ne možemo mi imati sindikat, njim trebao imati samo jednu jedinstvenu boračku organizaciju, a ne 17 udruženja boračke organizacije, gdje su nas razdijelili na mnoge taj udruženja. Ali stavit će vas opet u politički kontekst. Pa mi bi samo kako trebali imati jedno 3-4 poslanika u Narodnoj skupštini ispred boraca da zastupaju naša prava i sve ono što treba da imaju borci i njihove porodice, u stvari supruge kad borac umre, jer pretežno borci umiru. Pa dobro, znam to, ali vidite, ideja je bila da imate svoju stranku, pa opet ne glasate za nju. Pa dobro, tek je stranka oformana, tek je krenula, pa vidjet ćemo hoće li imati razumljevanja i poštenja. Jer stranka ne kupuje i ne plaća, već traži istinske borce, a ovi kupuju glasove, vi to znate sve, ta stranka nema para. Dajte im vreme na probu. A zar onda nije, ako ni to ne uspe da, sa vašom političkom partijom, zar nije sindikat jedino rešenje? Da se i vi u sindikat organizujete? Pa slušajte, nažalost, sindikat u Republici Srpskoj postoji.
Ja sam onaj čovjek koji je pravio proteste iza radnika i vi se tog dobro sjećate. Ja sam proveo 7 dana po najvećem mrazu od 11. do 17. decembra. Predsjednica sindikata se nije udostojila ni jednom da dođe da nas obiđe, već kad sam završio sve razgovore u vladi, nekakve koje su mi obećali tadašnja ta vlast, ništa mi nisu ispunili od toga, samo su nas lagali. Taj sindikat je došao na kraju te sve priče, kaže pa zašto nisi došao nama u sindikata, 3 puta za 7 dana sam im podnio zahtjev da dođu u park da vide kako radnici preživljavaju ti 7 dana i zbog čega smo došli, koje smo probleme, do duše sve im je napisano bilo i nismo dobili odgovor. Morate se boriti, morate se boriti za svoje prave, ja ne znam šta bih drugo da vam kažem. Mada u ovoj igri potrebno je malo sreće, ali potrebno je i da razgovaramo. Potrebno je i da razgovaramo. Možda sam lupio da borci treba da imaju svoj sindikat, ali sam namjerno to rekao zbog toga što sindikat bi na svake, po svaku cenu morao biti odvojen od politizacije. I on je jedina neka stvar u kojoj politike ne sme biti. Znači, politika svakog sindikata mora biti samo taj radnik. Ali kako smo uspjeli da dođemo do ovoga, ja nemam pojma. I dalje, naravno, gura se priča o sindikatu, koji je toliko očigledno izgubio svo poverenje kod svih radnika. Oni i dalje postoje. I dalje dobijaju neke plate. Ta ranka preko 3000 konvertibilnih maraka. Evo sad mi je poslao poruku čovjek. Garantuje mi preko 3000 maraka, a ona se bori za veće plate radnicima. Pa dobro, ljudi, jel vi znate samo to da govorite o veće plate pa veće plate? A gde je, gde je kolektivni ugovor? Što veće plate? Jel možda se priča o prevozu, o ne znam, nekim nadoknadama, o bolovanju? 1000 pitanja tu ima. Zašto stalno te sindikati, mi tražimo da vi povećate plate? Puh, a si pametan što si to rekao baš, au! Baš će ti sad povećati. E, znači što si ti rekao, ovaj će baš da mi poveća platu. Pa neće. Svet inače u debeloj krizi, ovo nije samo naš problem. Ovo je problem celog sveta. Očigledno je da ovi veliki igrači koji su se obogatili tako što su uzeli pare, a smatram da su uzeli upravo od radnika, jer on je radnika plaćao 100 nečega, a od njega je zarađivao 100.000 nečega. Na njegovom radnom mestu njemu je davao 100 nečega, a zaradi 100.000 za mjesec dana na njegovo radno mjesto. Radnik, ako je toliko glup da on to ne vidi i ne zna, onda stvarno, onda ne znam, onda se izvinjava, eto, možda su ljudi mazohisti. Halo, dobar dan. 055-228-412. Halo, dobar dan. Dobar dan, veliki pozdrav, želim obdružen na vas i radni kolege i slušalce. Hvala, Džaj, izvolite. E ovako, gospodine Petroviću, sad kao sad, sad nema sindikata. U prošloj državi ja sam radnik, bio i to na radnom, strašno radnom mjestu sa zaštitnom maskom. Mi smo se bunili i moglo je se okupiti puno ljudi na okupu. Ovo što sad priča Banduka i svi ovi. Sada nema, sad ovi sindikati, ovi šefovi sindikata, ono šuriju sa vlastima, znate. Ranka Mišić, smiješ, ona radi za vodeću vlast. To su priče za malu djecu. Što ona priča, smiješ, ja je znam ovako izviđenja u Banja Luci. Ovaj, ne bori se ona za radnika, ona je ravu i pokojni što je bio čovjek star, smiješ, umro, smiješ, bio je tamo neki predsjednik penzionera, znate. E, sada, znaš, Banja Luka je, ti znaš, gospodine Petrović, a tako je bilo izbijenje svađe, zapošljavala, rećemo, 40.000 radnika. Sad šta ima sad? Nema ništa. Ove firme, ova vlast, najviše ova, sada ova, trenutno, opljačkala do gole kože. I radnik kao radnik, gospodine Petrović i ovi koji jadni radi, on ne smije izići na protest. Ako iziđe, dobit će otkaz, a radi zabi. A mi smo, i ti si starija generacija, i ti pamatiš, što kaj je tajbi, mogu smo otići, neš, ja nisam išao na more zato što mi nismo imali vremena iz proizvodnje, ali išli su ovi koji nisu bili u proizvodnji, a zato smo mi imali plaćeno. Ja sam imao platu, neš, na predelicama 5000 maraka ovije para, kao KV majstor, kao KV predeličar.
tim da je to bila interna kvalifikacija, gospodine Petroviću. Dobro, ali opet na vašem radnom mjestu se veće pare zaradile od tih 5000. A sada, šta ima sad Talije majstor, nije čovječe, sad ljudi radi za 500-600 maraka. Ali mi smo prodavali svoju robu, znaš, ovaj, tamo za Kurde, znate, on samo stavljava za Tursku. Za Tursku i roba je išla od Bukve, pravili smo Lunu. I robu smo prodavali, znaš, išla je ko suvo zlato. Incel je bio gubitaš, ali Viskoza je kao Ovori Viskoza izvlačila komplet Incel. Znate, je 8000 radnika je Incel zapoštavio. Šta je da se zapravo 12000 radnika? Dva gigata su zapoštavio 20000 radnika. A šta sad radi u Banja Luci? Ne radi ništa. Samo zade voze, policar voze auto 100, 200, 300000 baraka i pričaju kako oni bore se za radnika. I samo pričaju. A nismo mi složni, gospodine Petroviću. Moje čača kad je vodio vodu na okupu, znao skupst 500 ljudi sa selo Melno. Zato piše na spomeniku Crnče vodom Bistra Mila Kogo. A oni sada prodavaju vodu. Halo, hej, a gdje se mi nalazimo? Mi moramo promijeniti vlast. Ali kako, na koji način, nema pojma. Dobro, hvala, Džaja. 055-228-412. Danas su tema sindikati. Koja je svrha uopšte sindikata i uloga u današnjem društvu? Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Pozdrav sa 105.2. Tebi svi. Dobar dan, Zoća. Ovaj praznik je ovim mojim Mustafu i drugovima, ovim Dževadu, Gaguli i svim ostalim. A prenesite novim što se javljaju na BN. Evo, pazi, vidi, Sinša. Od sindikata do senata sve imamo na papiru i sve to priče, ona, i svi radi za vlast. Znači, sjećaš se ti u bivšoj... Ali čekaj, Zoće, samo da ti postavim jedno potpitanje. Ako za Ranko Mišić kažu da je povezana sa glavnom partijom ovom vodećem u Republici Srpskoj, i ako bi Ranka Mišić izboksovala nešto bolje za radnike, pa nek plus uzme i ta politička partija, ali ona ne uradi ništa. Sad ja govorim, ja sam to na svojoj koži osjetio od 92. Pazi, radio sam u firmi gdje sindikat dijelio onaj stanove. Svataš, sindikalne stanove dijelili su ljudi ovim ugroženim... A, to je pomoć radnicima, da. Pazi, jednu stvar. Ali to nije... Imamo da se radnici bore, šta, nemaju ni topli obrok. Znači, nekad su stanovi dijelili, nekad sad nema topli obrok. Nema. Ne uplaćuje ni penzijono, ne uplaćuje ni zdravstveno. Čuda radi se radnici. Šta mi slavimo 1. maj, jel? Pa sve firme pokradene, prodane one mašine u staro željezo. I sečene, da, znam. Pa vidi, i šta sad slavimo? I mjesto da se dignemo, da napravimo ustanak protiv zla i nepravde koja vlada. Pa pazi jednu stvar. Moj direktor mogu da ima po pravilniku 3 puta veću platu od mene. Ja sam imao 1500 maraka predat, znači on imao 4. Koliko imao? Da, 4. Znači nije mogao više imati. Koliko sad ja imam? 60 maraka borac, a ona ima 6000. Pa to isto kad onaj jedan prema 1000 onaj razmjera kad uzmeš skicu, onaj kopiju katastarskog plana, čovječ. Da, da, da. I vidi, i niko ne odgovara, sve pokradeno, šta? IRB radi, radi one firme koje ništa ne proizvode. Znači, to znači da sindikati nisu rešenje, to što pričate. Znači na budžetu, ljudi rade, primaju platu na budžetu, dobro, to radi. Dobro. Znači, sve što se proizvodi, sve je stalo, sve prodano, rasprodano, niko ne odgovara. Pa dokle smo mi došli? Ali pazi šta je poenta moje priče, ovo moram da kažem. Nijedan rat više. Ne, ja ga neću voditi. Zato, znaš zašto? Zato što, kad sam shvatio juče, sam vozio se, idem ovako to, razmišljam, pazi, da smo ostali pod Nijemcima, pod Turcima, pod Austrougarskom, nebitno koja, imali bi veća primanja, platu i ove sve, namete, bili bi manji nego što imamo po srpskom vlasti. Znači, sve opljačkali, sve prodali, zadužili narod, oni se obogatili,
Pa valjda bi ovi bi da bi im bilo duže carstvo, manji harač. Evo vi, tri marke gorivo, ova 6 maraka ulje. Ma niko se ne buni, sutra kada 20 maraka hljeb. Ma nije skupo, je naš, ali ajmo, ma niko ništa. Pa njima nije skupo, pa kako ja mogu platiti isto hljeb kao Milorad Dodik koji ima primanja, ne zna ni koliko ima plata. Pita. Pa i kaznu za brzu vožnju. Da, e, pa bravo, vidi. Istu kaznu. Ja neki dan ušao da kupim onaj... Ja i Dodik isto kaza za brzo vožnju. Stavio auto, Štigovac radi tu. Kad on došao da me slika, alo, rekao, evo, samo izašao tu. Pa kaže, ne smiješ tu vidi znak. Da. Pa jesam ja ukruo državi nešto, jesam ja toliko nekog ugrozio. Ma ne, da. Daj, kazni, Oleši. Dobro, Zelče, hvala puno, hvala. Verovatno bi Milorad sad rekao da je ovde. Rekao bi, pa šta hoćeš, vidiš da smo ravnopravni. Pa da, ravnopravni smo. Istu kaznu za brzo vožnju plaćamo. S tim da on ima veze u policiji, a ja ne. Tako da je on u boljoj varijanti. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Pa šta reče sindikatno, mislim, to je to naravno završena priča. Oni samo postoji rukovodstvo sindikata Republike Srpske radnice. Ali sindikat je jedna vrsta radničkog pokreta. Šta ćemo bez sindikata? Ovaj je sindikat... sindikat radničkog umrtvila, gospodo, gde da se jednom, oni se kao bore sad za da se poveća plata, ili bilo, što se ne bore, njima je samo razlog povećanja plati, veći su i doprinos za sindikat, na onima je veća izdajanja. Vi kažete da se sindikati služe da se umrtve radnici. Pa evo šta smo imali, od dolaska Ranke Mišić, koja je nelegalno izabrana za predsjednika sindikata u prvom mandatu. I šta je očekujete vi od sindikata gdje su granski granci po 5 mandata tekstila, kože i obuče, Ružić, kako mu ime, i ostali, i onaj medicin bio u Granuć, onda se nije razbolio, ne bi ga nikad niko ni zamijenio, svi su isti. O tome čemu? A šta su doprinjeli? Koji je doprinos bio toj borbi sindikata? Čemu? Dobro, hvala vam puno. Bližimo se podnevu. U 12 tačno se prebacujemo na program BN televizije sa podnevne novosti. Ja ću samo da ponovim da veliki broj radnika u BiH, ali veći broj u federaciji nego u Republici Srpskoj, nije uopšte sindikalno organizovan. Da li su u Federaciji Bosne i Hercegovine pametniji ljudi nego mi u Republici Srpskoj? Moglo bi se nekako i negde zaključiti. Što da ne? Jer radnici u privatnom sektoru ne smeju da govore o sindikatu. Znači, tu su kritike na račun sindikata i sindikalnog delovanja. A upravo najveći kritičari sindikata nisu nikad bili članovi sindikata. Nisu ni pokušali da urade nešto da unaprede radnička prava. Tako da, ovo je interesantno je ovo pitanje sa obe strane kad ga gledaš. Meni i dalje nije jasno kako je ovaj kapitalizam uspeo da propusti civilizacijsku šansu da svi na svetu živimo normalno, a to je da onaj ko proizvodi bude i vlasnik sredstava na kojima nešto proizvodi. Znači, samo tu stvar. Ne bi to nešto puno oduzelo novaca tim nekim velikim tajkunima. Čak bi im i olakšalo posao. Da se ne brinu više o radnicima i njihovim pravima, se ne bakću više s nama i da uživaju u svojim dugotrajnim i mekim životima, punim perija, viskija, kubana i ko zna još čega. E, dakle, nek ostane to za kraj, da će kad tad ta kosmička nepravda biti ispravljena, da će onaj ko nešto proizvodi biti vlasnik sredstava na kojima se to nešto proizvodi. Ma koliko utopistički zvučalo, mi smo to čak i imali. Ja? A evo ga, počinje podne novosti, idemo.